Šta radiš? Kurem. Pogledaj, ne ide se tako gore, ne pucaš, nego uzmeš to dugme, vidiš ovo dugme, pritisneš i onda pozoveš lift. Tu pritisneš, pozoveš lift. Tu pritisneš, pozoveš lift, ajde. Alo, lift, ajde, idite. Nije tako. Čekaj, samo pritisneš i stani tamo sad. Stani tu. A neko da doje, idite. Ne trebaš zvati, doći on sam. Idite. Šuti. Idite. Tako. Ode. Pa otvorio se, vidiš, uđi. Tako. Koji će sprati? Dođi gore. Gore. Ako znači idemo na drugi. Ne, gore. A to je gore, ajde. Ide. Šta je bilo? Šta je bilo to? Zaglavio se. Idite. Ček. Ošto. Zaglavio se. Ajde zovemo, čekaj. U pomoć! Slušaj, lift se, nemoj se bojati, ne bojiš se. Lift se zaglavio. Ajde sad da ja i ti zajedno vičemo da nas ljudi čuju. Jesi razumio? Ajde, da vičemo zajedno da nas razumiju. Pa sad, 3, 4. Zajedno, to ne vidim. Zajedno. Pa dajedno. U pomoć, budalo. Zajedno!